Ovog četvrtka tema međustranačkog dijaloga su izmene izbornih zakona koje je usvojila vlada. Šta o tome misli vlast, a šta opozicija, pitamo predstavnike Srpske napredne stranke i Socijaldemokratske stranke. Sa njima razgovara moja koleginica Dragana Ignjić. Dragana, izvoli. Hvala Ivana. Dobar dan, poštovani gledalci. Dakle, vlada je uputila u skupštinsku proceduru izmene izbornih zakona i one bi trebalo da budu usvojene pre raspisivanja izbora. Da li su te izmene rezultat međupartijskog dijaloga tokom prošle godine koji je vođen bilo uz evropske posrednike ili bez njih i šta konkretno donose te promjene, reći nam naši gosti i šta da očekujemo naravno tokom naredna nešto više od dva meseca. Dakle, sa nama Srđan Sandić iz Socijaldemokratske stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I Vladimir Orlić, potpredsednik Srpske napredne stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu i dobar dan svim gledalcima. Dakle, kratko smo rekli u najavi odakle počinjemo naš razgovor i sad kako je navedeno u ovom razloženju, ove izborne promjene na neki način su i rezultat ovog dijaloga koji je vođen tokom prošle godine. Čuli smo i da donose bolju kontrolu izbornog procesa i još neke izmene. Šta kažete vi, gospodine Sandiću, jeste li kao predstavnik opozicione stranke zadovoljni ovim promjenama? Pa iskren da budem, nisam. Smatram da su one pre svega kozmetičke, ali ne i suštinske i predstavljaju nastavak jedne loše tradicije koja je uvedena pred izbore 2020. da se svega nekoliko meseci, u ovom slučaju svega mesec i po dana pred održavanje izbora, menja izborni zakon. On ima naravno i svoje dobre, ali nažalost više loših stvari u tim predloženima. A šta je konkretno loše? Pošto ovo je, ako sad... Pa ne znam u kom zakonu želite konkretno da pričamo, ali u globalu možemo da pričamo da nije sve ono što smo evroparlamentarcima stavili kao zamerke. Smatramo da se ne rešavaju osnovni problemi izbornog tog procesa. Zamerali smo funkcionersku kampanju, kontrolu medija u izbornoj... Ako kaže, izvinite, sad vas pitam, na primjer, gospodin Raša Nedeljković iz Crte kaže, na primjer, da sad baš upravo u tim segmentima postoji mogućnost, ako ovako budu usvojeni zakoni, da bude pojačana kontrola. Ja ovdje imam Crtino. Crtino i pročitao sam... sa velikom većinom i njihovih zamerki se slažem, tako da u principu ne znam šta konkretno od Crte mislite. Mislim na ovaj deo, ako oni kažu sad ne znam da 10 dana pred izbore neće moći da se otvaraju objekti i slično, da se neće moći to... Dobro, jel vi mislite da se rešavanje pitanja izbornog procesa koji traje mesec i nešto dva u nekim drugim zemljama demokratskim od Srbije i po nekoliko meseci, da mislite da se suštinski rešava problem sa 10 dana pred izbore? Šta je sa ostalih 350 dana? Pa učestvovali ste u dijalogu tokom prošle godine. Jesmo, mi smo tačno sa evroparlamentarcima. Bila su dva dijaloga. Bilo je sa predstavnicima Skupštine Republike Srbije, ispravite me ako grešim, i sa evroparlamentarcima. Mi smo učestvovali u razgovorima sa evroparlamentarcima. I kažete niste. Dobro, ajte da damo priliku gospodinu Orliću. Šta vi kažete na konstataciju gospodina Sandića da su to samo kozmetičke promjene? Pa vi kada pogledate kako to ide u našoj zemlji, morate na neke stvari prosto da se osmehnete kada ih čujete. Sećate se i prošli put. Bila je vrlo slična situacija. Mi organizujemo dijalog. Dakle, mi organizujemo i damo priliku svima da dođu da kažu šta žele, šta ih ne čini zadovoljnim, šta bi mogli da popravimo. Mi im pružimo priliku. Kao što nikad niko nije ranije u ovoj zemlji radio. Niko nama nije pružao takvu priliku kada smo mi bili u nekoj opoziciji. Mi to radimo i nemamo problem sa tim. Uvažimo tuđe mišljenja, prihvatimo tuđe predloge, ugradimo ih u zakone. A onda oni koji su to predlagali i to tražili kažu pa to ne valja ništa, mi tim nismo srećni. Pogledajte sada, dakle, mi smo se viđali na dva koloseka, dobro ste to rekli, viđali smo se s onima koji su htjeli da razgovaraju isključivo negde u prisustvu ljudi koji dolaze iz Evropskog parlamenta. To je u redu. Viđali smo se sa onima koji nikako nisu htjeli da čuju za bilo kakvo mešanje stranaca. I to je u redu. Razgovarali sa jednima i sa drugima. Uvažili mišljenja. Napravili zaključke, čak neke sporazume potpisali. Mi to sada ovim predlozima zakona apsolutno sve realizujemo. Mnogo toga. Sve iz tih sporazuma se da bude do kraja precizan. Sve što je do nas. Sve što je do nas. Ako kažemo možda ima nešto što nije pod našom kontrolom, jer realno nije, to je ono, javni servis će da napravi neku svoju regulativu, da se svi predstavljaju, pretpostavljaju to. Mislim, činjenica da smo mi ovde. Činjenica da smo ovde, verujem da ste to vi uradili. Ali sve što može da uradi država na bilo koji način, parlamentarna većina, mi sve ovim predlozima zakona završavamo. I to su sve stvari koje su tražili ljudi iz van parlamentarnih stranaka. I onda kad pogledate kako izgleda Srbija danas, ne samo da je neuporediva sa bilo kakvom Srbijom iz prošlih vremena, jer nikada niste imali tu vrstu
tretmana van parlamentarnih stranaka u našoj zemlji? Nikada. Ovu vrstu uvažavanja koju pokazuje država danas? Nikada. I mislim da s punim pravom možemo da kažemo ovako dobru slobodu i demokratiju u našoj zemlji u tom smislu u praksi jasno pokazano niste imali nikada. I tu je Srbija suštinski drugačija. Samo da prokomentarišem malo i ove zamerke različite. Dakle, u svakom pogledu, ali bukvalno svakom pogledu, sve je sada samo bolje nego što ikada bilo, opet na predlog onih koji su van parlamentarne stranke, a koje danas, kao što vidite, tretiramo potpuno ravnopravno. Nas dvojica razgovaramo ovde ravnopravno. Razgovarali smo na tim dijalozima potpuno ravnopravno. Pazite sada, pitanje funkcionerske kampanje. Mi donosimo rešenje kojim se nešto ograničava. Dakle, postoji neki period kada niko neće da izveštava ni o čemu. Nema veze da li učestvuje u nečemu predstavnik vlade, narodni poslanik, neće da izveštava ni o čemu. Jedno pitanje. Kad je to u ovoj zemlji postojalo na taj način? Da li je bilo koja prethodna vlast to tako radila? Ne, ali svi znamo odgovor. Nije nikada. Nije nikada niko. I još jedna stvar. I samo još jedna stvar. Sinoć sam ja slušao Borisa Tadića, bio u jednoj emisiji, kaže, ali nije funkcionerska kampanja kada on ode sa Draganom Đilasom pa prošeta mostom koji su otvorili 1. januara zbog promocije u izbornoj godini. Kaže on, znate zašto nije? Pa nije tad još bila kampanja, nisu još raspisani izbori. A onda nam ne prođe ni 10 sati od toga, sinoć kažu danas, a ne izborna kampanja u svakom trenutku. Dakle, ne možete da govorite u jednom trenutku, jedno o drugom, drugo. Hvala. Ovu vrstu slobode i demokratije mi nikada nismo imali i ponosni smo što je danas Srbija u toj meri slobodna i demokratska država. Gospodine Sandiću, hoćete li da reagujete na ovo ili da prvo krenemo šta od tih zahteva sa liste SDS-a nije usvojeno? Pa vidite, mislim, ako pričamo iskreno, mi smo u te pregovore sa evroparlamentarcima ušli sa dobrom verom da politika treba da se vodi kroz institucije pre svega, ali i uverenjem da sa evroposlanicima, kako da kažem, dobijamo neophodnu normalnost u tom dijalogu koji je bio neophodan i koji zaista nije postojao prethodnih godina. Iskreno da kažem, ne očekujemo da ćemo mi kroz taj dijalog i nismo očekivali da ćemo poboljšati neke izborne uslove, jer lično smatram da je to nemoguće. I mislim da će Srpska napredna stranka učiniti sve da do tih izbornih, poboljšanja izbornih uslova ne dođe, što je jednostavno i nedavno održani referendum i pokazao. Čekaj, kako hoćete da kažete referendum? Šta je vama pokazao referendum? Referendum je pokazao samo jednu stvar, a to je da gde god opozicija nije imala kontrolore na biračkim mestima, da je razlika između, u ovom slučaju, odgovora da i ne, 8 puta prosečno veća od ne. E sad, kad smo kod tih kontrolora, to je koliko sam razumela i ja ove predloge ovih izmena zakona, sad je omogućeno da budu praktično na svakom biračkom mestu prisutni u izbornim komisijama i predstavnici opozicije ili kako već van parlamentarne opozicije. Šta to vama znači? Sad recimo, ja se sad pozivam novo obrazloženje, pa mi vi kažite. Da, pričam. Prosto pitam vas. Ako, ne znam, i predsednik Skupštine kaže sad da bi neko pokrao izbore u takvoj kontroli, treba da bude Hudini. Parafrazirala sam ga. Šta vi kažete na to? Pa, predloženi zakoni jesu zapravo zakoni Hudinija. Ako obratite pažnju na određene stvari koje se tiču predloženih, recimo skupljanja potpisa, gde je predstavljeno da se potpisi smanjuju i sada imate tamo odredbu koja kaže da lokalna samouprava, odnosno opština, do 20.000 stanovnika je potrebno 200 potpisa, do 30.000 stanovnika 300 i tako dalje, da ne nabre. Ne govorimo sad o lokalnim izborima. Kad se pogleda teritorijalno za celu Srbiju ta primjena, znači plodove tog smanjivanja, ako mogu da kažem, će imati tek nešto više od 20 opština pogodnost. U 70 opštine gradova se neće menjati, a više od 70 opštine i gradova će imati teže i treba će im više potpisa nego što im je trebalo. A ima li nešto da je dobro u ovim izmenama? To je upravo Hudinijevi zakoni. A ima li nešto da je dobro u ovim izmenama po mišljenju vaše stranke? Pa vidite da vam kažem, jedna od dobrih stvari je povećana uloga žena, odnosno slabijeg pola. Dobro, to je bilo i na prethodnim. Pa jeste, a sada je povećano konkretno prilikom delegiranja u organe, konkretno u RIK-u, ukoliko bude 4, mora minimum 2 žene i tako dalje. A sad, a što vam govorim, recimo, a prošireni sastav RIK-a, evo, vi ste član ovog proširenog sastava RIK-a? Ne, nisam proširen, ja sam stalnog. Vi ste zamenik člana. Da, ali stalnog, na predlog predsednika Skupštine. I to je bila jedna od stvari koje smo evroparlamentarcima tražili. Učešće opozicije. A je li vam to nešto govori sad? Je li imate vi sad neke veće mogućnosti kao evo predstavnik opozicije? Vidite, imamo, naravno da imamo veće mogućnosti jer smo mogli da i to nemamo. Ali uvođenjem za ove izbore, konkretno i sada za referendum i za predstojeće izbore pod organa,
degradira se sama uloga Republičke izborne komisije. Zašto vam to kažem? Pa zato što će sve ingerencije koje nekad imala Republička izborna komisija da preuzme sada pod komisija. Šta to znači? To znači sada da, konkretno, evo i sada za referendum, nama su stizali samo zapisnici, ali ne i džakovi sa glasačkim listićima. Što znači da ukoliko imamo neku sumnju, u ovom slučaju ili se ne poklapa zapisnik, a moramo da proverimo, mi bismo bili dužni da odemo hipotetički sad u Gadžin Han iz Beograda, da proverim pa da se vratim, što mi onemogućava i smanjuje mi rok za prigovor. Do redu, hvala. Gospodine Orliću, jel mora da ide, evo, na primjer, u Gadžin Han po džak predstavnik koji je nezadovoljan? Čuli ste sada jednu važnu stvar. Dakle, oni imaju mesta, van parlamentarne stranke, imaju danas mesta u stalnom sastavu RIK-a. Da ponovim pitanje od malopre. Kad je to u ovoj zemlji bilo moguće? Nikada. Pre Aleksandra Vučića i nas, nikada. Ko je to omogućio? Pa mi. Je li to pokazatelj da ima više slobode i demokratije? Jeste još kako. I dobro je što su bili fair da kažu da su to ni tražili. Dakle, toliko smo mi strašna autokratija, diktatura, da kao što vidite i takvim predlozima, željama, izlazimo u susret. I nikakav problem nemamo sa tim, baš zato što nemamo šta da krijemo. Što se tiče mesta u biračkim odborima, pa također ih dobijaju van parlamentarne stranke. Kad je to u ovoj zemlji bilo? Nikada pre nas. Pre Aleksandra Vučića nikada nikom na pamet palo nije. Sada pitate u Evropi gde to ima. Gledaju ljudi i slagnu ramenima, ne mogu da se sete. Mi pitali evroparlamentarce kad su dolazili, da li znate za neku državu da je u ovoj meri uvažila van parlamentarne stranke? Nema veze da li su ovi što kažu da su proevropski ili su ovi što su 100% antievropski. Ne zna ljudi za sličan slučaj. Evo vam ovde tabela sa tim stvarima koje smo se dogovorili. Uporedite je vi, da vam ništa ja ne sugerišem, sa predlozima zakona. I vidjet ćete da je apsolutno sve ispoštovano do poslednje slova. To bolje gospodin Sandić da uporedi. Pa dobro, treba da se podsjeti. Ali nije to ovo što pričamo RIK-u jedino. I kad uvedemo lokalnu izbornu komisiju, pa i u njoj dajemo mesta njima. Dakle, sve ono što ne da nismo bili u obavezi, ne da nismo bili dužni, nego po njihovim zakonima to nije dolazilo u obzir. Tako je, pa tako je. Dobiju mesta svuda i dobili su ih. I pazite šta smo još uradili. I sad za referendum. Dali smo im mogućnost da koriste ta mesta. Dakle, nismo čekali izbore. Pustili smo ih još sad. Zahvaljujući Aleksandru Vučiću i merama koje smo mi preduzeli. Pa, jeste čuli da priča Boris Tadić da ste imali 2000 kontrolora sada? Jedno su kontrolori, a vi sad pričate o opštinskoj izbornoj komisiji. U biračkim odborima. Imali ste 2000 kontrolora. Pošto ste pomenuli referendum, to je jako dobro pitanje. Videli smo sinoć. Cela Srbija je videla crno na belo. Ko se kako ponaša i ko u ovoj stvari laže i pokušava da ukrade. Dakle, to su oni koji su referenduma koji je organizovan po najboljim standardima, potpuno svetski, to je rekla Evropa, to je rekao svet. A onda ste videli sinoć, da podsjetim i vas i gledalce. Postoji snimak. Ljudi iz Dveri, dakle iz ove kampanje organizovane protiv Aleksandra Vučića i protiv države, a na priči sad ćemo mi da budemo ne. A da ih pitate, a što ste ne na referendumu, ne ume da objasni niko. Ali hoće da budu protiv, da bi tu pravili sebi političku kampanju. Nije dobro. Samo da završim. Samo da završim. Ništa ja ne trošim. Ja sam vrlo strpljivo slušao. Sad molim vas, budite strpljivi i malo. Šta kaže taj čovjek na snimku? Pazite sad ovo, bukvalno od reči do reči. Kaže, dogovara se tamo s onim svojim ljudima. Mi ćemo da proglasimo pobedu. Dakle, ovi što su za ne na referendumu, oni će da proglase pobedu. Pa ćemo, kaže, onda da optužimo njih za krađu. Naš će da optuže za krađu. I to ćemo da uradimo svuda gde mi nismo imali kontrolore. I šta se onda desi u praksi? Pa bukvalno to, od reči do reči. Tako se ponašaju Dveri. Tako se ponašaju ovi iz Jeremićeve stranke. Tako se ponašaju ovi iz stranke Borisa Tadića. Čuli ste to malo pre. Identična priča, isti tekst. Mi ćemo da proglasimo pobedu, mi ćemo da optužimo njih za krađu i kazat ćemo da se to desilo gde god mi nemamo kontrole. Samo znate šta je tu problem? Oni imaju 2000 kontrolora na 8500 biračkih mesta. Boris Tadić i ekipa oko njega. Tamo gde oni nemaju 2000 kontrolora koje ima, Jeremić i ovi ostali, gde oni nemaju, imaju Dveri. Pa su onda sva biračka mesta pokrivena i to je važno da ljudi znaju. Sva su biračka mesta bila pokrivena predstavnicima van parlamentarnih stranaka, opozicije, leve, desne, kako hoćete. I ako svi oni za sebe govore... Vi hoćete da su na svakom biračkom mestu bili neko od kontrolora. I ne samo da su imali te kontrolore, nego su imali čak i posmatrače. I ako svako iz svog ugla od njih priča, ne, ovdje kod mene je sve čisto, ali ovo drugo ne valja. Kad saberete to gde je sve čisto, pa svuda je sve čisto. Ali je priča politička kampanja i ta... Ne mogu da vam objasnim na koji način i koliko iracionalno želje da se za nešto optuži Aleksandar Vučić, iako svi znaju da je sve u savršenom redu, a nisu zadovoljni rezultati. Šta vi kažete? Gde niste imali kontrolore? U stvari, jesu bili na svim mestima kontrolori? Dozvolite samo da objasnim. Vratit ću se samo na pregovore sa evroparlamentarcima. Ako možete samo kratko da objasnite... Znači, mi smo tražili RIK da bi se posle proporcionalno primenilo na
biračka mesta, odnosno izborne komisije. Mi u izbornim i gradskim komisijama nismo imali predstavnike. To vam je podorgan Republičke izborne komisije u koje stižu materijali sa svih izbornih jedinica za tu oblast. Nego na mestima gde ljudi glasaju, na to sam mislim. Tu smo imali ljudi, ali tako? I tu smo imali samo po statistici, znači hipotetički... 2000 ja sam čuo. Jeste imali 2000 svojih ljudi? 2000 biračkih mesta ste pokrili. Ja sam čuo to od Borisa Tadića sinoć. Ne, to mislim da je cela opozicija pokrila. Ne, ne. Vidite, evo ja vam sad kažem. Za vašu grupu Boris Tadić sinoć rekao 2000. Ajde ovako, pošto sad da ne prebrojavamo na koliko mesta, znači čekamo izbore. Samo da se vratim, kolega je rekao vezano za, kako se zove, izmene Ustava. Činjenica da Venecijanska komisija nije rekla da su dobre, već da su u skladu sa međunarodnim pravom, ali da postoji mogućnost napretka, što jasno govori da i tekako može bolje. Samo ću se kratko osvrnuti. Ajde, molim vas u jednoj rečenici, pošto nam je drugo tema, volio bi da imam još nekoliko pitanja. Bitne stvari koje su trebale da se nađu u ovim izmenama Ustava nisu se našle, već se očekuje da se oni zakonima o Visokom savetu sudstva i Visokom savetu tužilaštva detaljno regulišu. Mi ćemo svakako kad dođu na red ti zakoni razgovarati ovako. Ali volio bih malo... Ajde, završite u jednoj rečenici, da ne bude vam nisam dopustila. U jednoj rečenici kažete. Ajde. Pa vidite, mnogo je ozbiljna stvar da bi se u jednoj rečenici tako nešto reklo. Ipak je Ustav najveći pravni akt zemlje, da bi sad u jednoj rečenici rekli neke. Dobro. Ali za početak nije obezbeđena finansijska nezavisnost svega toga, nego će i dalje zavisiti od Skupštine. Evo, čuo gospodin Ović, pa ćemo od Skupštine izvoriti. Evropska unija i Venecijanska komisija su rekle da su ovo dobre stvari i podržali ih. A oni koji pričaju, ali samo pričaju, nigde tu dela nema, da su nešto proevropski, oni su onda protiv toga. I onda vidite zašto vam kažem da je praktično sve što čujete sa druge strane veliko licemerje i koliko tu laži ima. Imamo samo još 3 minuta, imam ja još nekoliko pitanja. Gospodine Sandiću, jeste li vi zaokružili, da tako kažem, ukrupnjavanje? S kim će SDS na izbore? Gde su tu sad Demokrate? Ko su još vaši partneri tu? Ovako, prvo da... Kad ćemo to znati? Da. Prvo da kažem da treba da se desi ujedinjenje Socijaldemokratske stranke i Demokrata Srbije i još nekoliko manjih organizacija. Ja mislim da će biti 5. februara. Dobro. I tim ujedinjenjem se obnavlja zapravo izvorna misija Demokratske stranke. Hoćete vi biti svi na jednoj listi ili će još neko biti tu za izbore? Što se tiče lista, to će se u narednom periodu doneti odluka da će biti široka kolona, široka koalicija. Ili će se biti manje koalicija programska i tako dalje. Znači još niste odlučili, pošto se pominjalo tu... Mislim da smo najbliži nemačkom scenariju Socijaldemokratska stranka, liberali i zelena, trenutno, ako mene pitate. Jel ostaje gospodin Tadić kandidat za predsjednika? O tome se dosta spekulisalo, on se predlagao šta će to da bude? Vidite, da vam kažem, ono što je činjenica jeste da po svim istraživanjima javnog mnjenja i juče u novinama koje su objavljene, Boris Tadić je najbolje rangirani opozicioni političar. Ne znam da li će se kandidovati. To da će Socijaldemokratska stranka podržati tu odluku, ali ono što je sigurno da će posle ovih izbora Socijaldemokratska stranka biti stranka parlamentarna. Dobro, hvala. Jel ostaje, to nismo pomenuli, 3% ostaje cenzus kao na prethodnim izborima. To je isto problem veliki. A šta je to problem? Pa tu je bio problem, mislim... Ajde, onda ćemo to drugi put, pošto moram... Problem je onima koji ne mogu do 3% lako. Ne, imate primjer od prošle godine da su osvojili 3%, a nisu prošli cenzus. Dobro, hvala. E, sad da pitam i vas, gospodine Orliću, predsjednik vaše stranke i predsjednik Srbije, u stvari ujedno, je bio prošle nedelje gost kod nas na RTS-u, pa je rekao da još... Jeste u stvari doneli odluku, će li biti nosilac liste ili kandidat za predsjednika? Rekao je predsjednik Aleksandar Vučić da će ta odluka biti doneta na vreme. Biće to negde tokom februara meseca, svakako pre raspisivanja samih izbora, tako da tu niko ne treba ni oko čega da brine. Inače, video sam ja ova istraživanja o kojima priča gospodin Sandić. I u svakom od njih, koliko mi se čini ubedljivo, najveću podršku ima Aleksandar Vučić. Naravno, nisu ta istraživanja merilo. Merilo je šta kaže narod na izborima. I videli ste već koliko je to snažna podrška svaki put. A sve mi se nešto čini, sad će i ovu istraživačku kuću opet Dragan Đilas da kinji i da im preti zatvorom. Jer svakome preti zatvorom ko nešto tako kaže. Videli ste i čoveku iz OEBS-a. Rekao čovjek iz OEBS-a, Srbija ima demokratiju, dobre standarde. Videli smo mi prošle nedelje, kaže predsjednik Vučić, kako će posle izbora u aprilu se povuče sa čela SNS-a i da ima, kako je rekao, 4-5, a možda i 6 kandidata za predsjednika SNS-a. I neki među tih 4-5-6 vide i vas. Vidite li se vi tu? Vi znate da nas te stvari apsolutno ne zanimaju. Mi se uvek koncentrišemo na izbore, na rezultate. Aleksandar Vučić je predsednik Srpske napredne stranke i on će to sigurno da bude kada budemo izlazili na izbore. U tom smislu je uvažio želju svih u Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, što se tiče tih izbora, mi ćemo na njih uvek da idemo sa našim rezultatom. I to je uvek naša prva želja. E sad, ko rezultat nema, onda priča o iracionalnim stvarima i pričama Aleksandar Vučić je kriv za sve. I samo da vam kažem jednu stvar. A koliko god neko mislio,
da je mnogo strašan i mnogo jak, zato što ima mnogo medija, kao što su ovi tajkuni. Nema ljude, nema podršku i to mu je realno merilo snage. Ne bi Dragan Đilas i Marinika Tepić preko oglasa tražili ljude, pa ste rekli da ću imati tu jednu rečenicu. Dakle, ne bi preko oglasa tražili ljude da im budu na... Pa nećete mi dati tu jednu rečenicu. Završite. Dakle, ne bi preko oglasa, kao što vidite ovih dana, preko Twittera tražili ljude da popune biračka mesta, da su toliko jaki i moćni. Rezultati su ono što određuje za koga će ljudi da glasaju. Hvala. Svakako ćemo da govorimo i o rezultatima, i o izborima, i o kampanji. Bilo je malo duže od jedne. Hvala i vama. I svakako ćemo govoriti o ovom cenzusu i o izborima i o ovim zakonima koje smo rekli u narednom periodu. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala i vama. Slede vesti.